Aha, i kaj rečem, ti koji... Aha. Sad, kaj rečem? Ima žoga. A, ova lopta, a? Una žogica z onimi seškirimi. Snake. Brr. Kača. Una umetna kača, a? Zmija. Christmas kapa. Fuj, šta je to? Uši. Ko je to? A božićna kapa to? Kapa je... Ups. Ne mogu, neću. Ko je to? Neću, ne mogu. Posteline. A to, a? Ko je to, brate? Šta si stavio putar? Plastelin, al? Bravo. Kaj je to? Voda. Nemoj to. Aj, voda, a? Noću ti da stavu. Šta je to? Veš kaj je tu neka babica uporabljajo? Volna je, volna. Ja, Vladina.